Pa dobro, mislim da smo mi ušli u dobru formu, vidite sami, pobedili smo Slobodu sa 5-1, mislim da samo treba ovako da nastavimo i da igramo svoju igru, mislim da neće biti problema. Ali sigurno da je Partizan, da kažem, i favorit, igraju pred svojim najjačima, prvi su na tabeli, mislim, ali mi idemo na pobjedu. Mislim da jeste, to je naša pas igra, mislim da smo odigrali dosta borbeno i da je to presudilo tako visokom rezultatu. Pa mi ćemo da pružimo svoj maksimum, da igramo kao što smo do sada igrali, a vidjet ćemo kako će se odvijati utakmica i sigurno da se nadamo najboljem rezultatu. Pa sigurno da će biti to, da kažem, mali problem za nas, ali mi ne možemo da utičemo to. Nažalost, ljudi sada za nisu shvatili to, da odlože tu utakmicu, ali mi ne možemo da utičemo. Moramo bez njih i sigurno da ćemo igrati i za njih da bi pobedili tu utakmicu. Pa vidjet ćemo, dosta toga će da odlučimo, mislim da ima poslije još 6 kola do kraja, tako da ništa se još ne zna.